like a Hellcat. Ljudi, moj ime je Maša. Ljudi, no, desi bre, ne snimaš ti, snimam ja bre. Šalim se ljudi i pozdrav svima ljudi, moj ime je Stefan, ljudi, kao što su vidjeli po nas u potamnelu. Danas ja i Maša igramo Minecraft, preživljavanje. To ne znači da ćemo da završimo ono naše preživljavanje. Opet sam je ubio. Ubio sam je malo pre, tako da... Nemoj. Ne znači to da ćemo da završimo ono naše preživljavanje, lepo preživljavanje. Nećemo da završimo to preživljavanje, nego... Stefan promuo je danas je najbolji klip. What? Nisam ja klip, ja sam youtuber. I u ovom klipu će dobiti pozdrav, samo da vidim ko je sve pisao komentare u klipu, u onom klipu drugom. Danas u ovom klipu pozdrav će dobiti, samo trenutak, Mašu ti cepaj drvo dok ja to pronađem, evo ga. Trenutak. Ljudi, ostavite like i subscribe ako vam se sviđa ovaj video, ali obavezno. Evo, sad ćemo da vidimo. Evo ga. Pozdrave u klipu dobijaju Nilo Pro, Andrej, Radana Graca, mislim da se tako kaže, Almin Burhan, Berko 2021, Stefan Todorovski, opet i sada Gioni Tku, i dobija pozdrav Nev Eldar. Oni dobijaju pozdrav u ovom klipu. A Mašo, koliko si ti istepala drva? Istepala je drva za crafting table. Baš lepo. Baš lepo, Mašo, baš lepo. Baš lepo za crafting table što si iscepala drva. Šta ćemo sad napraviti? Osnovne stvari. Ovo. Ja sam napravio sword, pickaxe and axe. Maša nema pojma šta to znači. Sekira, mač i knap, molim. Pa napravi sekiru. Sad ja ću da kupim soli. I da kupim soli. Što? Šta da napraviš? Hoćeš crafting table? Crafting table hoćeš? Ja ti kažem da imaš. Jesi, nisam ti rekao. Idemo ljudi da ovo napravimo kako treba ovaj serijal. Go sandstone. Sandstone, Mašo. Šta? Sandstone. Pa to ti je ovaj kamen. Šta? Pa to ti je sandstone, nemoj da kopaš sandstone. To ti je pesk. Pesk. Vrati mi kamen. Da, treba da mi vratiš kamen. Stefane, treba da napravim ovo za kamer. Pa napravi. Sorry, ne moraš da praviš. Napraviš ti ja. Izvoli. Baci se ti. Ne moraš da praviš. Bum i bum. Dobro, to ćemo sad ovako lepo da organizujemo. Ovo je moj krevet da ja odem ovako. Nismo ni oce pronašli, ti pričaš o krevetu. Brate mili, beži bre. Brate, ljudi, ja zaboravio da mi snijem. Brate mili. Pa to znači da ne voliš da snimaš sa mnom. To znači sram te bilo.
Pa da, sram te bilo. Znači napravim kamen peske. Idemo ljudi malo da iscepamo ova drvca. Drvca smrvca. Šta je? Meni je smiješno drvca. Da li čujete Mašu? Da ili ne? Ne, znam. Zato sam se primakao. Da možda da čujete, ali sad je čujete. Čujem. Ne čuješ. Ne čuješ samo sebe. Ma ko mi bre kaže youtuberu? Pa ja ti kažem. Ja sam youtuber. Ti mi kažeš. Pa ja ti kažem. Ti mi kažeš. Da, ja ti kažem. Ti mi kažeš. Da. Ha? Ha? Što si to vola rekao? A, rekao sam dupe svoje. Popili sam se ovdje gore. U nadi da ovdje ima ovci. U nadi da ovdje ima ovci. Bum. Bum. O, gdje? O, briga me. Briga me. Ima li ovdje negdje pećina neka? Ne. Ne moraš da ima ugalj, ima ugalj. Ima ugalj. Ja sam napravila ovu pećnicu. Ne moraš da je praviš. Oj, oj. Imam ugalj. Baš sam briga. Sad kad upanem u svoju pećinu. Ako se pitate zašto sam iskupao ovu rupu, da bi mogao iz nje da izađe. Ja. I da upadnem u svoju kuću. Ja. E, ja ću da vam napravim vrata, imam dovoljno. Gotov. Mislim, ja ću da napravim. Šta to bila neko? To što se čuo. Okej, okay, ljudi. Napravit ćemo sada pećnicu. Ja sam napravila. Pa ne, napravit ću pećnicu. Pa ja sam napravila. Ali ja sam napravila još bolju pećnicu. Evo, savršenstvo. Evo, to je najbolja pećnica koja postoji u istoriji u Minecraftu. VTF. Idemo napravimo još jednu. Mislim ono. Mora, treba će. Treba će. Trebat će nam ljudi, trebat će nam ljudi, imam pećica. Onda kad ti kažem da će nam treba, onda će nam treba. Lol. Ljaj. Ljaj, baš ljaj. Sad pa nože, ne. No, stavit ćemo tu. Ram. Mašo, šta ljudi treba da urade na ovom klipu? Da stave like, subscribe na ovaj YouTube kanal. YouTube kanal se daje. Tu nema polja. Neko nema ovce. Neko nema ovce. Daj mi ovce, ovce, ovce. Ne mogu da izađu morali. Kopaj. Ja sam našla mač. Kopaj. Imam još bolji mač. Aha. Imam. Gdje si? Ubijem ovce. Oj. Neću se sviša. Jesam ja dobio vunu? Jesam. U, dobro je. Jesam dupa svoja dobio. Pa jesam? Pet. Pa jesam? Pet. Krava je! Oja! Oja! Evo ga magare. Oja! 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 Mislim da imamo mašu da napravimo krevet. Koliko? Jedan. Ja to znam. Mislim da imamo da napravimo jedan krevet. Bum, bum. Ja spavam ljudi u tom jednom krevetu. To. Šta imaš za dve? Dva kreveta. Da, jedan za dva kreveta. To. Čekaj, sam dobio vunu. Jesu, pobre. Beži, pada noć. Beži.
onda pa na nju. Zašto je napravila dva kampa? Jo, ne mogu da trčim. Imam ja hrane. Imam ja hrane. Da jedemo sirovo meso. Morat ću posao da ispačam. Šta ćeš, moram. Trči. Vidim ti nickname, vidim ti nickname. Vidim ti nickname. Znači da znam gde je kuća, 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 kuća. Kada uđemo u kuću, odmah pravimo krevet, odmah pravimo krevet. Odmah pravimo krevet. Šta si me zaznala? Ništa. Pravimo ljudi krevete. Normalno. Moramo da spavamo. Maša spava tu. Gde? Ja spavam tu. Hajde, spavaj. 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 Pa spavaj. Spavaj. Pa spavaj. Spavaj. Spavaj, gdje možda? Pa tu. Da. Tu kod sveća, a? Pa da, da izgoriš. Da izgoriš. O, ovo ima trident, ovo ima trident. Daj mi taj trident. Nema šanse da bude kod tebe. Ali nema šanse. Brate, sam ja dobio trident. Nisam. A, glupost. Beži! Beži, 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 moram da otvorim vrata. Nemoj da mi uzimaš kad, ne! Evo ti ikram. Nemoj, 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 nemoj kad te volim ja. Nemoj kad te volim, nemoj, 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 nemoj. Nemoj, nemoj, imam bola srca, nemoj. Nemoj kad te molim. Daj mi. Ne. Ljudi, ovo je bilo napeto. Nemoj, imam pola srca. Imam pola srca. Nemoj! Da se nisi usudila. Da se nisi usudila. Da se nisi usudila. Da se nisi usudila. Da se nisi usudila da to uradiš. Aha, ma baš. Pa ma baš. Nemoj, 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 nemoj. Nisi ni me pipnula da me nisi me. Dobro, vraćaju se. Nisi me ni pipnula, bola, nemoj. Maš, izađi da odijemo klip. Da? Izađi da odjavimo klip. U, ovce. To je bilo to što se tiče ovog klipa, nadam se da se svidjelo, ako jeste ostavite like i subscribe, a mi smo u sljedećoj epizodi, želim vam veliki, veliki pozdrav!